Vlada Republike Srbije je već pokazala da za svoje građane želimo samo najbolje što postoji na modernom tržištu. Zato nije ni čudo što Srbija Voz u partnerstvu sa Telekomom želi da obezbedi najbolje usluge koje mogu da koriste svi putnici ovog voza, ali i drugih vozova na našim prugama. Telekom se pokazao u prethodnom periodu kao apsolutni lider ne samo u Srbiji, nego u celom regionu. I drago mi je da prepoznaju Srbija Voz, da prepoznaju vladu Republike Srbije u ovom projektu i da zajednički možemo da razvijamo ovu priču, jer, znate, ako mi želimo da vratimo putnike u vozove, oni moraju da koriste savremenu telekomunikacionu infrastrukturu. Znate, prošlo je vreme kada smo se mi kao vlada Republike Srbije i kao građani Republike Srbije zadovoljavali malim stvarima, lošim stvarima, prihvatali da budemo na začelju. Jednostavno, ovo je novo vreme i mi želimo da naše građani, našu zemlju pozicioniramo tamo gde su sada zemlje Srednje Evrope, a uskoro i gde su zemlje Zapadne Evrope. To naši građani zaslužuju. Mi to možemo da im obezbedimo. A svi zajedno smo, čini mi se, posle više decenija stagniranja, najblaže rečeno, spremni da jako vredno radimo i da pratimo u stvari viziju predsednika Vučića kako bismo uspeli da postignemo u narednih par godina prosečnu platu od 1000 evra, prosečne penzije od preko 400 evra i ovaj voz, ovaj brzi voz, koji se na nemačkom kaže KIS, u stvari KIS se zove, a na nemačkom je to skraćenica od modern, urban, sposoban za velike brzine, sposoban za velika dostignuća. Još jednom hvala medijima, hvala Telekomu Srbije na velikoj podršci, hvala ljudima iz železnice što zajednički ovo sprovodimo i ovo je samo još jedan novi početak. Voleo bih da građani zaista prate i da se pridruže nama, da se uđu u ove vozove, da osete ugođaj putovanja vozom sa novim i modernim kompozicijama. Hvala. Dobar dan, poštovani gospodine ministre, dragi gosti. Hvala vam što ste došli danas na potpisivanje ovog sporazuma. Kao što znate, strateški pravac Telekoma Srbije da pomogne i da bude nosioc digitalizacije i društva i privrede, potpisivanje ovog sporazuma je jedan korak ka tom našem cilju. Zahvaljujući našim partnerima iz Srbije Voza i infrastrukture Železnice Srbije, mi ćemo omogućiti svim putnicima ovako lepim vozovima besplatan brzi Wi-Fi internet, čime će se udobnost putovanja povećati, a također napravit ćemo mobilnu aplikaciju koju ćemo završiti do proleća, s kojom će moći na brz i jednostavan način da se kupuju vozne karte. Iskoristio bih ovu priliku da čestitam gospodinu ministru Tomislavu Momiroviću na ovakvim stvarno prelepim vozovima i da vam obećam da će u brzim vozovima Telekom Srbija se potruditi da obezbedi brzi internet. Hvala. Poštovani ministre, poštovani direktori, novinari i ostali gosti, ovo potpisivanje sporazuma koji smo danas u našem novom vozu potpisali između tri preduzeća je nastavak saradnje pre svega za nas kao Srbija Voz, nastavak uspešne saradnje koju već imamo sa Telekomom niz godina, pre svega vezano za bežični internet u vozovima, koji danas funkcioniše, ali ne u zadovoljavajućem nekom nivou. Ovim želimo da nastavimo saradnju i da sa našim partnerima postignemo da je internet veza u vozu besprekorna, kako bi našim putnicima omogućili mnogo bolju prevoznu uslugu. Takođe, imamo zajedničke razvoje aplikacije za mobilnu prodaju karata. To je nešto što je potrebno i nama kao preduzeća i našim putnicima. Znači, bit će relaksirana kupovina karata i od kuće i sa bilo kog drugog mesta, što je novi nivo i nadgradnja pružanja usluge našim putnicima, jer nije dovoljno da imamo samo ovako lepe, brze i udobne vozove, već je potrebno da pružimo kompletnu uslugu našim putnicima. Ja se nadam da ćemo kao i do sada sarađivati i unaprediti sve ovo o čemu sam rekao.